Dobro večer, dragi gledalci, dobra vam noć. Večeras, četvrtak veče, veče kada se sve menja u Zadruzi. Večeras gledamo video snimke, a ja ću vas sve poslati na portal pink.rs. Zašto? E pa, ne zbog dobra. Nakon što je Maja Marinković prozvala Minu Vrbaški, pogledajte šta je Mina Vrbaški iznela o Maji i kakve, šta je čeka nakon izlaska iz Zadruge. Svi na portal pink.rs. Mina Vrbaški izgorela. Mislim da bi najbolje bilo u ovom trenutku da je tu, ali bolje da nije. Jer nakon ovoga više ništa neće biti u njihom odnosu. Svi na portal pink.rs.